U Knjaževačkoj gimnaziji od naredne školske godine mladi će se obrazovati i na opštem smeru, odlučilo je Ministarstvo prosvete, dozvolivši gimnaziji da formira treće odeljenje i sadašnjim osnovcima omogući da školovanje nastave u rodnom gradu. Zadovoljen je direktor Žarko Cvetković. Juče smo dobili tu vest da su odobrili upis trećeg odeljenja. To je odeljenje opšteg smera koje smo izgubili zbog nedostatka učenika u prošloj i pretprošloj godini, ali ove godine se nadamo uz jednu dobru i kampanju i priču, a tako i nekakav odjek u osnovnim školama, da ćemo da imamo pritisak na, pogotovo na taj smer, opšti smer, tako da očekujemo upis ove godine tri odelenja, ali je ono stvarno gimnazijska odelenja sa punim brojem učenika. U susret danu škole, koji se obeležava 8. maja, gimnazija je uz finansijsku podršku lokalne samouprave privela kraju adaptaciju neiskorišćenih i zapuštenih podrumskih prostorija, namenivši ih budućim van nastavnim aktivnostima i programima koje će inicirati učenici. Sredili smo neke prostorije u samoj školi, dva kabineta kompletno nova, opremljena sa novom opremom. Ove prostorije podrumske su bile zapuštene, zapostavljene. Ideja nam je bila da ovde se napravi jedan prostor koji će da bude više namenski, funkcionalan. Jedna edukacijona učionica i učenici su mu dali naziv već gim teatr. Prostorija od 75 kvadrata koja je bila prazna, imaće svoju svrhu i namenu da sve van nastavne aktivnosti odvijaju se ovde, a plus i redovna nastava, jer smatramo da ćemo ovu prostoriju da opremimo i savremenim nastavnim sredstvima, tako da može ovde i savremena nastava da se drži. Obeležavanje dana gimnazije počeće 4. maja naučnim, kulturnim i sportskim programima, a završit će se svečanom akademijom koja će biti održana upravo u prostoru gim teatra.